Ajde. Ajde ti kao da budeš gospođa Meteora. Ajde, ja sam gospođa Meteora, pričaj s mi Sneža. Ja sam stara stiziju, ne znam šta da kažem. Jednog dana... Ne, to nije ta priča. Neku... o 5 patrulji. Ne, možda o 3 prasta i vuk. Može. Jednog dana 3 prasence da smisli jedan plan. Da naprave kućicu od jedno Od drveta? Ne možeš ti, samo ja. Ajde. Crno prasence je napravilo kućicu od drveta, a zeleno prase je napravilo slamita, a plavo od cigle. Dobro. I jednog dana je vuk došao i rekao: kada dunem i vatru srući ću vam kuću. Dune i porusi se kuća i pobegne krase u drugu kuću. I otvorite vrata ili vatru sunem, sušit ću vam kuću. Porusi se još jedna 2 prasenceta. Mogu ovo da skinem? Ajde, skini. Dva prasenceta? Ne! Ušla su u drugu kuću, otvorite vrata ili ja ću dunem i vatru sunem. Sušit ću vam kuću. Dune i porusi se. I 3 prasenceta nema gde da se pokriju. I on je uhvati. I gotovo. To li je priča? Aha. A nisu uspeli da pobegnu? Nisu. I nisu napravili kućicu od cigle koju vuk ne može da sruši? Nisu. Jedan od cigle, jedan od drveta i jedan od slame. Ali vuk je srušio sve 3 kuće. Aha. I uhvatio ih je. Zato što si ti jedan mali? Slatki dečak. Nije nego zločko. Ajde, mahni, ćao. Ne, hoću. A ti? A ti, mama?